Odi tamo s kurama, pojedi nekaj. Ajde. Bacano. Dosta si snima. Čuj, još jedan takav put. Znaš, treba braci nahranit. Da. Za tebe štangu neku hrđavu. Treba će nam večeras. Ej, evo se, kurac, ti je. Daniel, fino miriši. A, ovo je fino miriši. Pozdravljam svima.
Snagu, pao. Tricolore. Na kameru. Ja sam vam sad najbitniji, jebite se vi. A nemoj me ignorirati, evo je uvajte. Ja ti nemam godin malo, vidi kak se da crvenio. Ne stanem ti auto, samo s 5 metara stiti. Imam ja široko kutnik, kad sam imao na motoru, pa ću staviti. Aj joj, gled, niđo mi došao, evo. Ko te to naučio? Ako nećeš voliti motore ni aute... Rukama krepa. Ako ne voliš motore ni aute, nećeš da ne kupiš ni motor, ni auta, ni ništa. Ćeš samo kombi, kamion, a nećeš imati ni auto, ni ništa. Pa ti strašan. Bravo. Ti je čuo? Kaj? Kak mali repa. Ovo je